E, Hrvatska, majke, to je. Od stoljeća sedmog, ajde, seri šuti. 4 300 000, ja bi sam napravio 8 jedan. Još da nema naroda oko nas, bratskih, bilo bi nas 2 000 000. Jo, ušli u NATO, znači kao, mude neko. U NATO, evo te vidim traktor na plesu, uče mi. Šta je bilo majstor? Neće upaliti ovo. Ja sam mislim, kad uđeš u NATO, kad sam ušao u NATO, ja sad nekog napast, jedin ti mada, kako to ide, znaš. Nema ta krupna u pičku, on pa nije. Daj me, odzumiš. Ne tako, dobro. Opet je krupno. Vidim da ima iz udruge Iskorak, Iskorak. I ono, znaš, kad sam ušao u NATO, ja mislim da mi sad nikog napast, da vidim kako ide to nijemote. Znaš, šta će sad kupit škodu pa da stoje dvorište. Kad sam ušao u NATO, nikog napast, evo, migovi polovni iz Jemena. Ej, jebeš mi sve, ja sam mislio se zajebava, neko daje. Iz Jemena. Ja jemensko ne bi novo ništa, evo te jemensko. Ne, polovne jemenci bacili migove na otpad, mi kupili. Rumuni. Elektroniku, znaš kad Rumunja. Rumunjska elektronika, evo. E sad, od kad su Rumuni ušli u ovaj Europsku uniju, nema više ti po Bukureštu, više ne možeš vidjeti zaprežna kola, da nema fenjer iza, nema zaprežna. Onda u Ukrajini vare tamo nešto, znaš, onda dođu s kamionom, sad samo krila za šraf, pa letu. Jemenski polovni migovi. Ne znaš je li veli izdaja ili glupost, jedno i drugo je za streljanje. Šta ste normalno, jemenski. Imali mi 2 miga nedavno i nije špur bio napravljen. Jedan buko lijevo, drugi desno i prec puknu i sto džubra diskoče jebe se njima normalno piloti. Jer normalne zemlje imaju bespilotne letelice, imamo bezletelične pilota. U autobusu se vozi pilot. Kud padne, ne padne ću Bankoviću na glavu, pa da bude malo, ne nego Krnjak, manjina poštena Srpkinja, u Marami, kopa krompir, ne gleda žena gore, jebate, što imaš gleda gore, radi svoj posao. Gleda oko sebe, u šume, od kudina će ustaše izgleda. Nije ženica iskupala ni 5 kila krompira, prs, mig na glavu, pa ti budi manjina, evo, nisam. Da je. Nije u Hrvatskoj sam uvod. Joj, joj, joj.